Majstore, televizor, čoto, vodovod, čirki praviš, ali da ti je čovjek. Čirki pravi to ovo i tebe, ovdje me, tebe i pomeri se pobara, vako majstor. Ne, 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 vako majstor, nema viju. Televizor da praviš to ti. Je televizor na to što mu daš me? A? Ovo je? Ovo je, da. Ono što še nagor nazvod, potišava? Da, da što stoji će nazvod, znate što mu. Stoji go, najde go napred. Co zleś ty? Ajde, pomogaj. Ajde, ja bym. Daj,